Mala baš nije htjela krenuti, jel? Ko da je ne znaš. Ulica stišće, pliče se, diše. Jedan brat manje. Tetovaža više. Mary, ja stvarno želim da ti pomognem. Neće ovo Meri moći ovako. A šta da radi? Ne znam, sine. Ne znam, udaj se. Da. Hajde da se ispalimo. Ja neću da budem ko ti. Pa nemoj. Razumiješ, neću. Nemoj. Možemo sad nešto veselo? Šta hoćeš?